od tog kanala što je tamo do gore do benzinske pumpe, pa to je bilo godišnje no 25-16 sreća i baš je prešlo u strah. Pa znate šta, meni ne deluje taj put tako nešto opasan. Evo, nije meni... uopšte, ali se tu jako puno dešavalo saobraćajki sa smrtnim ishodom. Apsolutno se uvek govorilo o nesrećama kod pčelareva, o putu koji prolazi preko Hatarskog groblja. To su bile neke priče. I onda te priče su kasnije se usložnjavale i prosto odrasli smo sa njima i one ne prestaju. Ja verujem da tu ima nešto. Sad šta ima, ne znam, tačno ja da vam objasnim. Jeziva misterija Hazarskog groblja. Pčelarevo zavijeno u crno. Zakucao se u drvo i poginuo na licu mesta. Crni ponedeljak. Samo su neki od naslova iz novina. Meštani misle da je sve počelo od iskopavanja ciglane. To je bilo zimsko kopanje zemlje da bi se prevrnulo, da bi bolje glina se pravila i da bi se mogla cigla proizvoditi. Međutim, kako god su išli dalje, to je sve bilo grob do groba i pun kostiju, pun tih nalaza i ostalo. Evo vidite, ovo je jedan od gospodskih grobova, tamo je drugi, tamo je treći, četvrti, ovako. Mi smo istražili oko 650 grobova, a pre nego što su početa iskopavanja 1972. uništena jedna površina otprilike na kojoj procenjujem da je bilo oko 800 grobova. Puno ljudi je umrlo ovde u jednom relativno kratkom periodu. Taj pokolj koji se desio, verovatno je ostavio, to je ostalo gomila kostiju na polju. Kada govorimo o Hazarima, mi imamo i istoriju, imamo i legendu i nekad je to zaista nerazmrsivo s obzirom da ih bije glas kao najmističniji narod ikada. Imamo rituale prilikom buđenja, hazarske rituale sa crtanjem smrtonosnih slova prilikom leganja u postelju. Taj teren nije dugo naseljivan, jer to su kosti ubili verovatno 100 godina. To je toliko izginulo ljudi da su sve kosti bili napolje. Iskopavanje je 45 godina vodio arheolog Radovan Bunarđić Bačko. A njegov prijatelj Milorad Pavić, inspirisan ovim pronalaskom, napisao je svetsku poznatu knjigu Hazarski rečnik. Pomogao i pokojni sa hazarskim rečnikom Milorad Pavić. On je inače kod Bačka dolazio stalno. Tu je dolazio kod nas i dolazili su Jevreji, masovno oni ključni ljudi. To je baš ona elita. Hazari su primili samo judaizam i došlo je do građanskog rata u Kaganatu i spominju tadašnji istoričari da je jedan deo Hazara predvođen velikom gospodom, znači plemstvom, je prebegao na zapad zbog tih verovatno verskih sukoba u Kaganatu. U svakom grobu glava je nagnuta prema Jerusalimu. Leže u dvojnim rakama, sa svojim konjima, žmureći na suprotnu stranu sveta od životinja. Sahranjuju se i uspravno. U uglovima grobova pale vatre, kod nogu drže hranu, oko pasa noževe. Od groba do groba sahranjena je sa njima druga životinja, ovca, goveče, kokoš. U dečje grobove polažu jaja. To su grobovi bili u sanducima, uglavnom isto kao i sa drvenim. Nađu se klamte i tako bude trag mali u zemlji sanduka. I neki put stave na sanduk gore, stave dali ovcu, kozu, tako neki kao prilog, a imamo 37 grobova, imamo konjanički, znači čovjek i pored njega je sahranjen ceo konj. Ovaj teren ostao na nekako mitski zato što nije na njemu ljudi bilo, to je bila šuma. Znači negde
A šuma je zato što je taj mit ostao, zato što je gomila tih Hazara izginuli su do posljednjega. Istorijske činjenice kojima mi ovdje baratamo su na neki način pale u senku predanja o konjima, konjanicima, tajanstvenim devojkama koje se pojavljuju uz drum, o neverovatnim svetlosnim loptama i svemu onome što je zaista nešto što se dugi niz godina i generacijama pripisuje Čelarevu i Čelarevskoj nekropoli. To se dešavalo za ovih 30-40 godina i onda tu je poginuo i taj. I onda to tako malo narod priča i malo su poplašeni i malo opreznije voze, mada tu nema ni krivine ni ništa. Naslušali smo se tih priča, odrasli smo sa njima i eto, jedan određen broj naših sugrađana samo ide i tamo i da doživi nešto neverovatno. Ja sam bila jedna od njih i samo sam govorila, ja, što bi bilo lepo da ja nešto doživim, zašto se uvek tako neke impresivne stvari dešavaju drugima. Dosta se priča, tu je bilo dosta stradalih saobraćajkama ovde na putu ovome, pored nekropol, da kažem, pored ciglane i tu, pa kao priviđaju se neki hazarski ratnici na konjima koji tu izlaze nešto i šta je znam, ali nije to zbog toga, mislim, krajnje racionalan je razlog, jer ovdje put koji ide duž Dunavske ove terase, tu na jednom delu on se spušta sa lesne terase dole, tu pred ciglane, i tu kada je god magla uz Dunav, pošto se put spušta dole, tu bude magle, gore je nema. I onda ako čovjek ne prilagodi brzinu tome, znači magla, vlažno je, a tu svi vole malo da daju po gasu, zato je puno i stradalo zbog brzine, ništa drugo. Ja nisam sreo ni jednog hazarskog ratnika, tu sam i spavao na ciglani kad je trebalo da se čuva, kad je teren pa budu praznici, pa sad moram ostaviti. Ja sam tu ispavao i za Uskrs, tako pomalo izađem pa gledam, možda reko nešto se desi, ali nije, tako da kažem. Možda ste vi čovjek od nauke, a ne od mita, pa i to verujem. Da, možda nisam dovoljno mogao da vidim te stvari. Na početku ove šume krastove desno počinje nešto koje je eto postalo legenda na neki način. Mi smo mogli da stradamo kada smo se vraćali sa nekog snimanja, eto, nikada ne mogu da zaboravim, to je bila jedna svetlosna lopta koja se kotrljala na nas i odjednom smo svi u automobilu bili zaslepljeni, ali naš vozač je bio jako oprezan, tako da je on uspeo da izbegne ono što bi nam se desilo, to je prevrtanje, klizanje sa puta. Ja ne mogu da objasnim šta nam se desilo, ne mogu da razdvojim to da li je to bila autosugestija, ali nije, videli smo svi u automobilu. Sjećam se, stojadine sam nekog belog vozio, išli smo i odjednom, to je bilo 9:30 uveče. I odjednom, kako se zove, meni se učinilo da mi je nešto istrčalo na put, kao neki čovek u nekom oklopu, sad ne znam kako bi ga opisao, ko neki vitez je izgledao, s nekom motkom, sabljom, šta li je već imao u sebe. Od naglo sam stao i ne znam, ja do kraja sam stisnuo kočnicu i to je to bilo. Ja sam stao, nisam mi pitali što si stao i rekao sam im, ne znam, neko mi je pretičao put. Kažu oni meni, ko ti pretičao put? Ja nisam mogu prvo da dođem sebi par minuta i onda sam došao sebi pa sam im ispričao šta sam stvarno video. Nažalost, najveće hazarsko groblje na celom svetu danas je samo poznato po saobraćajnim nesrećama i pričama meštana. A samo malo da se otkopa zemlja, pronađe se komad vredne menore. Evo, izgleda, ima jedna ovdje. Evo, ovo je komad igle. Jesam. Možete nam reći šta je? To je komad rimske cigle, u tome su menore urezivali.